Ivan Kožik, odličan đak drugog razreda ekonomske škole u Staroj Pazovi, osvojio je drugo mesto na državnom takmičenju u znanju slovačkog jezika. Pa ja sam zadovoljan rezultatima, pošto je generalno bilo dosta teže nego prošle godine i mislim da su testovi bili dosta teški. Kakva je bila konkurencija? Pa nije nas bilo mnogo, ali konkurencija, oni većina njih uči slovački, recimo 3 časa nedeljno, 4 časa nedeljno, znači sve časove slušaju na slovačkom, dok mi imamo jedan čas nedeljno. S obzirom na mali broj časova, profesorka Marina Vasilić je prezadovoljna. Za nas je samo učestvovanje na tom takmičenju ovaj veliki uspeh, s obzirom na uslove u kojima radimo i kako godinama eto i negujemo taj slovački jezik kao fakultativni predmet. Ovo su za nas stvarno veliki uspesi, a Ivan pogotovo. Ivan planira da nastavi školovanje u Slovačkoj. Nastavljamo da učimo i ne znam, možda planiram tamo da studiram kad završim srednju. Kao nagradu za osvojeno drugo mesto na državnom takmičenju, Ivan je dobio putovanje u Slovačku.